prvo tako saslušaj, drug... pre nego iz... Ne sam ja, kako sam ja reagovala? Kako sam ja instinktivno reagovala? Da zašto... Mama, ona će da prosvaća na to! Nije ona na to prosvaća! Pa ne da vas ne reaguje tako zbog mene! Reaguje tako zbog mene! Ja sve kapiram, kapiram i da Marko tako, on se juče smeje o meni dok meni nije bilo dobro! On neko spomene moj... On mene gleda non stop! To si moj dje zamješao! Ne mogu da objasni ko je šta! Okej, rekla sam! Prema tebi i naravno da će tako sada se ponaša prema tebi. Nisam joj spomenuo njenu porodicu ništa. Mogu lagano. Slušaj, kao što sam ja isto imala potrebu da stanem uz Nenada, da mu javno tada je ženu i bukvalno izređao, tako on ima potrebu da stane uz mene. Razumeš? Zato što si krivo u ovoj situaciji. Od dana kad si ga peckala, isprovocirala ga, muči to kao što bi svakog mučilo. Okay. I zato on prokomentariše ovdje sa mnom, prokomentariše sa Mijonom, ti to čuješ i odreaguješ. Ne, i to će tako uvek biti. Nećem to, vidim njegove poglede, on non stop. Dobro, znači... ja ne gledam ni u tebe, ni u tog ljudi. A on gleda, što gleda, ja ne mogu, evo, oni se druže. A mi će ovdje Ivu Grgurić branio životom, ništa. Šta mu nije, a ne drugari, druže. Ja sam branio Anabelu, ko da mi je iz oka ispala budaletina. Razumeš li? Zato što mi je rekla to što si ti pričala. I apsolutno je tu moja krivica. To pod broj jedan. Druga stvar, ja pogledam ovako za stolo. Ako ćemo tako, ti si lično Jovani pričao da je tvoja žena za tobom iskoristi. To je ono što smo rekli napolju, brate. I to se vraćaš na to. Da. Isto! I to smo i demantovali sve i ona se izvinila moja greška. Mogu se pričati mnoge stvari koje nisu takve. Isti i da su posesivni u ljubavi. Ja pričam njemu, ja po ceo dan sam sa njim. Ali ovdje nije Matora pričala o tebi nego Mateja. To je problem. Dobro, ali generalno pričaju se stvari mnoge koje nisu takve. Pranje sebe preko hlavu oko mene. Šta je bilo napolju Jovana? Rekla, izvinila se moja. Ali Miča, ko priča stvari koje nisu takve? Šta Mičo? Ko? Šta Mičo? Ona je trebala da vidi njihov odnos. Pustite na mirno, prekinu razgovor, kada je priča? Ne, ja moram da dovršim razgovor, Mičo. Ja moram da dovršim razgovor, Mičo. Ja bi samo jedan. Mama, brate, kad skačete i crvenite, čekajte da završim razgovor. Jel mogu ja da završim? Prva stvar, težina onoga što je Jovana izgovorila napolju, kad sam ja Jovani rekao, šta sam rekao, i na kraju... Smo i demantovali i izvinila se ona mojom greškom. To je moja greška. A tvoje izjave koje si imala je nešto najodvratnije što sam ja mogu ikada da čujem. Prvo, neko ko je kao ja, ko ne bije žene, ne udara, ne šamara i ništa, sreća da sam takav kakav jesam. Sreća da nisi naletela na neke koji to ne praštaju na taj način. Moja dobra volja je što sam ja prema ovoj osobi ovdje. Znači, moja dobra volja da te ne vređam i sve to ispoštovanje prema njoj, tu sreću imaš i tekako. Jer ti znaš da bi se meni sve o reality, nakon onog što si ti meni izjavila, po ceo dan da idem da ti drilujem mozak. Dok me ne izudaraš 505 puta, dok me ne otvoriš glavu i ne odeš odavde. A ja poštujem Jovanu i ne želim da te diskvalifikujem. Čekaj da završim. A bi najviše volila da ideš za mnom i da ti da želiš, ti bi otišla. Ja bi najviše volila da ti me diraš i da odi kući. Ja bi najviše volila da ideš za mnom da ti otvorim glavu i da odi kući. Pa idi kući. Onda me diraj da bi išla kući. Ne, ti si jedan lažov, volirant i manipulacij. Pa pusti me da voliš. Bila prošle godine da kažeš Matoroj da Anita ne valja. Kad sam ja govorio da nisam ne gulje, ti si čutala. Onda se svi čutali. Da, gospodin ne može da dovrši izlaganje. Žana se nikada ne meša, Mićo. Ja sam svoje mišljenje istala i te kako sam ja rekla neke stvari. Ko zna, Mićo, ne možemo svi biti isti i doživljavati. Ja sam rekao ovo želj prošle godine, Matoj. Ova ćete mojna to iz glave i došla iz glave. A vi ste čutili ovdje, podržamo ljubav. To je super, to je živ. Samo si nije mešao, već iznosio svoje mišljenje. E, Malivuk, što skačeš kad Miće ustane svaki put? Mene samo ovako informativno. Opa. Ja samo da dovršim. Evo, Dare. Ajde, pa da želim. Jedna rečenica, krat. Dare, jedna rečenica. Čekaj, bre, Marija, koga briga. Samo da stanu, ove fake dranja. Ja rekao, ovaj rekao, meni je to već izlizana reality priča. Ja volim mirnim tonom da pričam jer gospoda tako pričaju. Ja sam rekao, apsolutno, mene ne zanima ova devojka od onog trenutka kad je...
sveža, strogo kontrolisana.